U sportskom smislu ovo je leto bilo stvarno neverovatno. Eto, Partizan je ponovo u Ligi Evrope. Ali ne samo zbog toga, i drugi naši sportisti doneli su nam mnoge radosti. Osvojena medalja kao nikada do sada. Koliko su nas puta obradovali ovog leta? Ne samo zbog titula i medalja, već i zbog ponašanja, poštovanja protivnika, izuzetnog rada i ljubavi prema svojoj zemlji. Navijači to znaju da cene, pa su ispred Skupštine dočekali vaterpoliste nakon titule svetskih šampiona u Kazanju. Ovi momci osvojili su i svetsku ligu početkom leta. Proslavljeno je i zlatno odličje košarkašica Srbije na prvenstvu Evrope, kao i trijumf mladih fudbalera na šampionatu sveta na Novom Zelandu. Novak Đoković u velikom stilu osvojio je treću titulu na Wimbledonu i igrao je finale Roland Garrosa. Otkrio je svima koliko naši sportisti motivišu jedni druge. Sigurno da je ovaj period zlatnim slojem upisan u istoriji srpskog sporta i da sam između ostalog veliku motivaciju i inspiraciju pronašao baš upravo u tim uspesima košarkašica i mladih fudbalera. Prve evropske igre u Baku naši sportisti završili su sa 15 odličja, od kojih je 8 bilo zlatnog sjaja. Na EOF-u u Tbilisiju osvojeno je 9 medalja, a na Univerzijadi u Južnoj Koreji 7. Odbojkaši Srbije posle nekoliko godina pauze plasirali su se u završnicu Svetske lige i pripalo im je srebro u Riju. Ivana Maksimović postala je prvakinja Evrope u Mariboru, veslači Vasić i Beđik bili su treći na šampionatu Evrope u Plovdivu i svetskom kupu u Lucernu. Specijalnu olimpijadu u Los Angelesu pamtit ćemo po 6 zlatnih, 6 srebrnih i 5 bronzanih odličja. Evropsku titulu osvojili su i košarkaši Srbije do 20 godina, a u mlađim kategorijama uspehe su beležili streljci, kajakaši i veslači. U avgustu Novak Đoković igrao je 2 finala u Montrealu i Cincinnatiju. Istina, nije osvojio titule, ali je još jednom zadivio svet upornošću i kvalitetom. Na svetskom prvenstvu u kajaku osvojene su 2 srebrne i 2 bronzane medalje i obezbeđene su olimpijske kvote u 7 disciplina. Srbija do sada ima 51 sigurno mesto u avionu za Rio de Janeiro. Razloga za slavlje bilo je zaista mnogo u junu, julu i avgustu. Sigurni smo da će i u narednim nedeljama biti još lepih vesti sa sportskih borilišta. Bićemo uz naše reprezentativce i pružiti im podršku i kad pobeđuju i kad gube. Oni su to zaslužili.